Samo da ti kažem, dajem ti priznanje, ja sam zbilja glup. Vi ste pametni i ja ne mogu donesti... Jebote svi vi, izađi napolje. Ja ne mogu... Ajde, izađi. Ja ne mogu donesti, nemoj mlatarac s tom ručicom. Izađi. Nemoj mlatarac s tom ručicom. Ja ne mogu... Izađi napolje. Ne, kažem ti, ne provociram te, nisam ironičan. Ja ne mogu donesti mir među nas troje. O nama se radi, ne mogu reći da ne kažem mi. Znači, o nama troje se radi, ja ne mogu donesti mir, ja nisam pametan dovoljno, ja nisam uspio uspostaviti neki balans i neku normalu. Evo, ni ja sam glupa što sam prihvatila da mi ti pomažeš, eto, okay. Posle svega što si me usro i to je to, to ja to. Sam glupa što sam prihvatila to. Eto. Svako na svoju stranu, pa pametno. Ja pametno, pa normalno, pa nisi ti meni ni otac i majka da mi ti kroji život ovdje. I tako treba da se ponašaš, to je to. Ja ću se ponašati kako ja hoću. Tako. A ti sad idi laj od cijeloj kući od mene. Nemam šta lajat. Imaš. Ja sam s tobom završio. Imaš ti da lajš. Ja sam s tobom završio, druže. Mnogo ti imaš da lajš. Nisam ja pametan, ne može po mome. Evo, sad ćemo po tvom. Jer ja sam glupav. Ajde ovamo se vratimo. Moju pamet smo vidjeli ovdje šest. Ajmo tamo na... Nije moja pamet, dobro. Ili su moje riječi, dobro. I kad se mene sluša. A od juče smo krenuli opet... Već lagano par dana, a od juče smo krenuli opet po tvome. A evo po tvome. A vidiš kako? Kod mene nema, ja ne trpim. Razumiješ? Eto, sad ćemo vidjeti kako možemo svako sebi. Ja sebi mogu. Ja mogu sebi. Ne treba mi mikrofon, ja kad reknem čuće me onaj drugi vijali. To treba pozdrav. Razumiješ? Eto, sad ćemo vidjeti, jesi pametni? Ne, svakako niko ne prilazi. Jesi pametni? U mojim stranjima ja uvijek ostanem sama. E, to je to, to je to. Vešeraj, slupčano vešeraj, ja ostanem sama, meni je povrijeđeno ovo ono. A kad ja kažem, kurvetino, raspala, odvratna, smrdljiva, ne radi to. Nemoj, budi žena. E, pa sad hoćeš biti žena ili kurvetina? A ne, ja bi radi kurvetina bila. Hvala. Razumiješ? Hvala. Ja lijepo, nećeš lijepo. Nećeš lijepo, ko se falio i da razbija, da ide prosaka, da provocira, da proziva. To joj fali, to joj treba. Ona to voli. Razumiješ? Da podbada ljude. Misli da je pametna. Ja bez nje mogu, koji bez svakog u životu. Ti ne možeš, sestra. Ti si nenormalna. Ne pričaš normalno, ne radiš normalne postupke, ne ponašaš se kao normalna žena. I kaže meni, ovako me glasa suza, i kaže sve si u pravu.
sve si u pravu. I tada sam te slušala, vidi do čega sam dovoljno, sve si u pravu. Saslušat ću, neću. I opet. I opet. I opet. A ja znam sebe. Me neće uvesti. Kad ovaj se bude ustoji, rekao, ona manipulira. Opet provocira, opet. Ja ako ne vidim takve stvari koje ja vidim, to su sad rećemo, kome ti to? Puno si stalno sa mnom. I uz mene ne radi ništa. Kome ti fore prodaš ovo, ono opet jedeš govna lomota. Ja sam u problemu. Nekako to ide. Ma, ološ, ološ. Ne možeš ti fabričku grešku promijeniti. Kada je neko smrad i ološ. Ne možeš ga. Taj neko mora reći i reći. Ja sam ološ i molim te napravi sve da ne budem ološ. E, leži cijeli dan u vešeraju kao, znaš, papa pa vešeraj, pa kapuljača, pa ovo ponos. Znam ja kako to ide. Ja bi joj glavu sad izrazbio, kunem ti se izašao iz kuće. Razumem, glavu bi joj stukao ko zmiji. Ko zmiji. Prva žena koju bi izudaro bi bila ona. Kunem ti se. Šta? Ništa nećeš postići, ni ti meni vređaj. Najde, smiri se. Šta jadno, naš jadno. Šta jadno. Šta jadno, 10 godina po realiti. Sije zlo, žena. Vječi to u nekim našom. Ovo je jadno.